Akcija u okviru koje su prisutni mogli da provere nivo šećera u krvi i u okviru koje je deljen edukativni promo materijal o šećernoj bolesti realizovana je u centru grada, kod apoteke dr. Maks Skedrović. Ovakva akcija tokom letnjih meseci biće realizovana jednom nedeljno, najavljuje Latinka Milojević, predsednica društva. Ideja je da vratimo našim sugrađanima samopouzdanje i da ih vratimo na redovne aktivnosti. Pre svega da vode računa o svom šećeru, lepo je vreme da izađu u šetnju i naravno da redovno uzimaju i podižu svoju terapiju. Tako da nije slučajno što je sama akcija u centru grada ispred apoteke, jer zaista period od godinu i po dana iza nas, period korone, je doprineo da se stvori ogroman strah i da osobe obolele od šećerne bolesti ređe dolaze na kontrole, ne podižu redovno svoju terapiju, a samim tim i regulacija šećera od straha, ako ništa drugo, je bila lošija unazad. Sad imamo pred nama letnji period i zaista se nadam da ćemo zajedno uz edukaciju, pomoć i podršku farmaceuta i lekara da regulišemo šećere i da svi budemo zadovoljni. Već ovog vikenda društvo organizuje edukativni izlet na Jastrepcu.